ništa čovjeku nije važnije od svog mira i od sreće koju sam stvori. Zato je treba čuvati tu svoju sreću, opkoliti je šančevima i nikom ne dozvoliti da je ugrozi. Niko drugi neka me se ne tiče. Život je surov, ljudi zli i treba ih držati na odstojanju. Neka budu što dalje od svega što je tvoje i što ti je drago.